Ipak su se muvali pre nego što je ona ušla. Zadrugarka Jelena Pešić iznervirala se tokom današnje emisije Radio Amnezija, pa se poverila Gagiju Đeganiju. Njoj je zasmetao komentar koji je imao Bora Santana. Nakon toga Jelena je pričala sa Lunom i Markom u sobi iz izolaciju, pa su se i podsjetili situaciju od noćis kada je Stefan Karić bacio tablu na kojoj piše Šikt. Sikter štab. Sa Borom sam ovde najbolje drugarice, zato me boli što to ide od njega i od Stefana. Sinoć kada sam sela tamo, oni bacaju tablu, provociraju. Ja svakog utorka pijem, ali ne provociram drugare. Uvek te provokacije. A ovo sinoć kao konobarice govorila je Jelena Pešić. Što oni bacaju tablu? Što im smeta? A čekaj, što konobarice? Poenta priča je da se ti ne pališ, oni to sada namerno rade. Vidjet ćeš šta će biti večeras. Ima da te sve troje, to ti je momentalna priča trojka, to ti je kao trougao. Vi ste se muvali, ja sam ušla, oni sada pravi tu priču, rekla je Đeganjeva. Kako bi oni voljeli da smo ti i ja u svađi, da smo na distanci, rekla je Jelena. Ali nema potrebe, dodala je Luna. Kompletna situacija samo na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.